Pozdrav svima, vi slušate treću sezonu Saznaj i razaznaj podcasta. Program medijske pismenosti Saznaj i razaznaj realizuje IREX uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji. Sadržaj podcasta izražava isključivo gledišta autora i ne predstavlja nužno stavove organizacije niti donatora. Moje ime je Stefan Janjić i slušali ste me, pretpostavljam, u prve 2 sezone ovog podcasta gde sam uglavnom razgovarao sa Brankom Čečenom iz CINS-a, kojim se ovom prilikom i zahvaljujem na saradnji tokom prethodne 2 sezone. Ova treća će izgledati nešto drugačije, bit će organizovana po štafetnom modelu. Dakle, u prvoj epizodi ja, kao stari domaćin Stefan Janjić, radim inače kao urednik portala Fake News Tragač koji se bavi detekcijom dezinformacija i radim kao asistent na odseku za medijske studije Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Veliko mi zadovoljstvo, zaista, zvuči kao fraza, ali zaista tako što, evo u ovoj prvoj epizodi koja otvara treći podcast, razgovaram sa Lanom Nikolić, novinarkom i aktivistkinjom. Zdravo, Lana. Zdravo, Stefane, hvala ti mnogo i baš mi je drago što sam ovde i što možemo da pričamo o nekim zanimljivim stvarima koje smo isplanirali. Tako je, a te zanimljive stvari se pre svega odnose na odnos društvenih mreža i novinarstva. Mi smo se ove teme doticali u toku prethodne 2 sezone i čini mi se da smo ispričali sve što nam je bilo na umu, tako da evo, radujem se nekim novim pogledima, nekim novim uvidima i želeo bih da otvorimo ovu temu jednim pitanjem koje i mene kopka prethodnih godina. Dobio sam recimo na fakultetu, sam zadužen za predmet koji se zove građansko novinarstvo i društvene mreže. I razmišljao sam dosta o tom odnosu, koliko je građansko novinarstvo zapravo novinarstvo. Građansko jeste, a da li je novinarstvo ako neko postavi samo određeni snimak sa protesta, određeni snimak iz neke guže, određeni snimak o problemu, o rupi na putu, da li se to može smatrati novinarstvom? Pa znaš šta, mislim, ja sam po struci filološkinja i sad vrlo mi je teško da govorim sa novinarske tačke gledišta, u smislu nisam kvalifikovana, da tako kažemo. Ali za mene to jeste novinarstvo, zato što ja to posmatram kao da svako od nas ima odgovornost. Svako od nas ima odgovornost da reaguje, da vidi i da deluje na neki način na koji može da deluje. I uvek se šalim pa kažem, ako ništa, svoju baštu možete da pokosite, to je ono što možete da uradite. I onda ako neko postavi snimak koji kasnije bude rešerovan, pa bude viralan, pa ukaže na neki problem, za mene je to podjednako vredno kao tekst koji iza sebe ima recimo neku medijsku kuću i njega je napisao novinar ili novinarka koji ispod njega stoji imenom i prezimenom. Sad možda je to malo avangardan pristup, ali nekako ja mislim da svako od nas ima vrlo jako i važnu ulogu i da treba da posmatramo tako i događaje i svet oko nas, prosto da vidimo kapacitet u svakom od nas. Bez obzira što možda nemamo neka znanja koja bi možda bila neophodna ako posmatramo isključivo iz novinarske tačke gledišta. Dobro, ali sad tu nailazimo na nekoliko očiglednih problema. Jedan od njih je problem interpretacije. Da li je neko ko se slučajno našao na licu mesta dok se nešto dešava, da li je ono upućeno u to kako bi jedan novinarski prilog, novinarski tekst trebalo da izgleda. I drugo je pitanje anonimnosti. Zapravo veliki broj takvih snimaka objavljuje se na društvenim mrežama sa anonimnih naloga, što može istovremeno biti i pozitivna strana, jer su ljudi na taj način zaklonjeni, zaštićeni iza svog pseudonima, pa mogu da objave nešto što možda pod svojim imenom i prezimenom ne bi objavili. Ali dakle, ako mogu da rezimiram, uprkos tome što nedostaje interpretacija, što nedostaje ta klasična novinarska forma i što nemamo potpis uvek konkretnog autora imenom i prezimenom, ispod tog teksta za tebe je to i dalje forma novinarstva. Jeste forma novinarstva, s tim što to što si ti rekao je nešto što bi možda trebalo naglasiti, a to je neophodan oprez, jer, mislim, kada govorimo o digitalnom svetu i digitalnom novinarstvu, ako tako mogu da ga nazovem, prosto sve je podložno pitanju i nekako je opet, nažalost, na nama veliki deo odgovornosti kada procenjujemo da li je nešto uslovno rečeno istinito. Sad, mi smo bili svedoci da u nekim situacijama kada se dešavaju neka društvena previranja, da mnogi materijali koji dolaze sa društvenih mreža budu na portalima nekih medija koji su, kako da kažem, akreditovani, za koje znamo da prenose proverene informacije. I sad, ja recimo kao čitateljka tog nekog medija mogu samo da imam poverenja da su ljudi koji su to preneli uradili bar neku osnovnu analizu. A što se mene tiče, na primjer, ako ja tražim informacije ili bilo koji drugi građanin ili građanka, nekako se uvek nadam da imaju tu širu sliku, to šire sočivo kroz koje gledaju, da imaju da je kritički moment. Pa dobro, da, ovo jeste podjednako vredno, ovo jeste odgovornost, ovo jeste ono što treba da radimo, da beležimo i da pratimo, ali moramo da budemo oprezni, mora da postoji ta komponenta u nama koja
treba da se pita da li je ovo tačno istinito, što ne znači, na neki način to zvuči kao totalna dekonstrukcija, jer kao kako ja sad da znam da li je išta na svetu istinito i tačno, ako ovako posmatramo, ali nekako meni se čini da je to jedna zdrava doza sumnje, u isto vreme i poverenja, jer sumnjamo u tačnost, pa možda malo temeljitije proveravamo ili se bar trudimo da pratimo ljude koji proveravaju za nas, da tako kažem, a s druge strane imamo poverenje u svoje sugrađane i sugrađanke koji prate stvari koje možda mi nismo uspeli da vidimo i to što oni prate koristimo kao materijal za formiranje ili nekog mišljenja ili pokretanje neke promene. Sad ti u jednom trenutku radiš kao novinarka, pa onda počinješ da se baviš drugim stvarima. Zanima me taj prelaz. Dakle, imaš iskustvo novinarke, pa onda počinješ da se baviš nečim drugim. Kada tvoj fokus pređe na druge stvari ili se jednostavno zaposliš na drugom mestu, da li prestaješ da razmišljaš kao novinarka ili dalje ideš ulicom pa gledaš ovo je interesantna tema, gde bi se mogla objaviti priča o ovome, kako funkcioniše to? Uvek gledam i dalje gledam i mislim ja sam provala godinu dana u timu za ljudska prava Ujedinjenih nacija, za to vreme nisam radila ništa što ima veze sa novinarstvom, već stvari koje se tiču isključivo ljudskih prava, isključivo iz konteksta Ujedinjenih nacija i bilo mi je jako teško nekim trenucima kada vidim neke stvari za koje znam da bih vrlo intenzivno reagovala, da bih krenula, što kažem, da kopam, da bušim, gde može to da se objavi, šta može da se uredi. I sad odjednom ja to više ne mogu, jer prosto moje delovanje dolazi iz potpuno druge sfere, koja ima svoju jačinu, ima svoj značaj, ali jednostavno skroz drugačiji ugao. I mislim da ako jednom se zakorači u tu sferu, ja sam dugo bila na Radio Beogradu 202 i uvijek sam se šalila da je to kao neka vrsta pozitivne kletve. Vi kad jednom uđete, to je to, kraj. Mislim, ja mogu fizički da izađem iz Radio Beograda, ali novinarstvo i taj pristup nikad neće izaći iz mene i u mom konkretnom slučaju ta ljubav prema audio zvuku i prema nečemu što liči na podcast, što je danas podcast, a nekada je bio radio ili, mislim, i sada je radio opet u nekim izmenjenim formama, jer i emisije koje se emituju uživo mogu da se preslušavaju, dakle opet imaju neki element podcasta. To za mene nikad ne prestaje da postoji i ja mislim da sam uvek jednim delom novinarka, iako mislim da opet nemam taj novinarski background koji me čini u potpunosti novinarkom, ali opet mislim da imam neku širinu koja je potrebna da se stvari posmatraju malo kako da kažem, sa jednog avangardnijeg stanovišta, jer možda neko ko je po struci novinar, mislim ti to mnogo bolje znaš od mene i ko je se prosto bavio time vrlo temeljito, zna da prosto mora da bude oprezan, mora da ima neke stvari u vidu, a ja imam uvek taj pristup, pa dobro, ja sam i aktivistkinja i sad ako ja napravim neku grešku, to će opet biti manje strašno nego ako je napravi neko koji za sebe ima tako ozbiljan background i ko može da zapravo posvedoči gde tačno piše nešto na što može da se osloni. Dobro, znači jednom novinarka uvek novinarka, ali šta se dešava onda kada novinarka nema platformu, dakle nemaš više medije iza sebe, baviš se nekim drugim stvarima, da li onda to objaviš na svojim društvenim mrežama ili pokušavaš da dojaviš te teme svojim kolegama, gde na kraju završe te teme koje uočiš? Radim oba. Dakle, i dojavljujem s vremena na vreme nekom za koga mislim da bi moglo dobro nešto da iznese. Objavljujem na društvenim mrežama i planiram da pokrenem svoj podcast. I to je kao bila neka moja ideja da zapravo govorim o stvarima bez brige o tome da li će to što sam rekla da na bilo koji način utiče na mediji za koje radim u tom trenutku. Jer ja vrlo često pričam stvari, naravno vrlo oprezno i pažljivo, ali s druge strane nisam baš preterano sklona cenzuri. Onda je mnogo teško da se izbalansira kada iza vas stoji neko ime, koje god ime bilo, da vi sad možete da kažete u potpunosti svoje mišljenje, a da pritom ne oštetite, kako da kažem, usput nikoga. Postoje stvari koje su meni jako važne da o njima govorim i za sada se to dešava najpre na društvenim mrežama putem live-ova, ali podcast ide vrlo lagano, ali dešava se priprema i novinarka će i dalje biti novinarka samo u nekim drugim segmentima. Desit će se sigurno, ja se tome baš radujem. Sad kada razgovaram o društvenim mrežama sa kolegama, pogotovo onima koji rade u online medijima, kažu kada pogledaju recimo dnevnike na ovih 1 milion televizijskih stanica koje su se potvarale, što informativnih, što informativno zabavnih, da im deluje kao da velikim delom svoje teme crpe sa društvenih mreža. Dakle, pogledaju šta je to aktualno na Twitteru, oko čega se vode debate i po tom obrascu zapravo sastavljaju svoje emisije. Imamo i taj kontakt novinara i političara na Twitteru. Kako tebi deluje taj Twitter ambijent? Pretpostavljam da tu ima najviše ovakve vrste interakcije, da se odatle najčešće skupljaju teme, ali u tom svetlu naravno možemo govoriti o Facebooku, Instagramu, TikToku i tako dalje.
Da, znaš šta, mislim, ja sam se dosta bavila društvenim mrežama ranije, mnogo temeljitije nego što se bavim sada. U jednom periodu sam bila dosta prisutna na Twitteru kao neko ko stalno prati i gleda. I posebno sam pratila teme koje se tiče ljudskih prava, naravno. I sada nekako, kad posmatram sve tačke gledišta, onda sam morala malo da uzmem odmor od Twittera, jer mislim svi znamo kakav Twitter zna da postane i koliko to može da bude neprijatno čitati. Ja nekako to sve upijem i onda mi bude teško da procesuiram. Ja svoje teme nalazim kroz ljude koje pratim, ali opet se tu suočavamo sa onim fenomenom internet babla, znači našeg mehurića u kome se mi krećemo. Ja poznajem dosta aktivistkinja i novinara i novinarki, ljudi koji se bave različitim stvarima za koje bismo mogli da kažemo da su društveno odgovorne i onda je, na primjer, meni vrlo teško da doprem, da izađem iz tog mehurića i da vidim ono što se nalazi iza njega. Pošto jedna od mojih tema jesu mladi, a ja sada imam već 30 godina i možemo da kažemo da sam mlada, ali svakako nisam mlada kao neko ko ima 15. Ja sam u jednom momentu bila suočena sa problemom što ja zaista ne znam šta njih zanima, a želim da saznam, a nisam na TikToku, to je sada apropo toga što si rekao, jer meni lično TikTok za sada nije zanimljiv. I ja želim da saznam šta je to što njih vuče, pa sam onda išla, radila sam različite radionice i onda ih pitam, pa dobro, šta se vama dopada na TikToku, šta vi tu nalazite. I sada, ako hoćemo da nađemo temu, ja ne znam drugo rešenje, drugi način, osim da svako od nas se stvarno trudi, koliko god naporno bilo, da preko nekih drugih ljudi pokušava da dozna za još neke druge ljude koji su možda malo van tog našeg fokusa. Što se tiče tog traženja tema, isključivo možda na društvenim mrežama, to mislim da možda nije baš najbolje rešenje. Mislim da bi trebalo neki malo, kako se to kaže, unakrsni pristup da se izvede. Da, društvene mreže jesu zanimljive i mislim mogu tu da se nađu interesantne teme. Ja jako volim društvene mreže, s druge strane to su efemerne stvari. To su stvari koje vrlo često skreću pažnju sa problema koji su intenzivno od značaja za svakog od nas dugoročno, ali kada se pojavi neka stvar koja gori na društvenim mrežama, onda svi samo to šeruju i kada se završi taj proces šerovanja, vrlo malo toga ostane, kako da kažem, ne postoji sad neko drastično delovanje iza deljenja sadržaja i to je posebna tema. Jeste, i ja razmišljam zapravo o ovom pristupu i kada radim sa studentima, kada oni treba da biraju teme, jer mi se čini da u velikom broju slučajeva da idu linijom manjeg otpora. Nije lako pronaći temu i ja zaista verujem da je to veliki izazov, pogotovo ukoliko radite u medijima gde postoji taj snažan pritisak da objavljujete veliki broj priča. Ne mogu da zamislim kako je nekome ko radi na portalu Blica, pa čak i na portalu Alo Informera, koje mi vrlo često uhvatimo u prenošenju dezinformacija, ali hoću da kažem da su to ljudi koji moraju da objavljuju verovatno desetine tekstova dnevno. Gde ćeš pronaći drugo toliko ideja nego na društvenim mrežama, ali kada je reč recimo o ljudima koji imaju nešto sporiji tempo, imaju tu privilegiju da rade sporije, mislim da moraju da pogledaju šta se dešava van društvenih mreža, da moraju da čitaju, da gledaju filmove, da gledaju serije, ne znam, da peru suđe, dešava se da prosto iskrsne neka tema dok radite potpuno banalnu stvar i mislim da je to zadržavanje na društvenim mrežama takođe opasno jer je uglavnom na Twitteru orijentisano oko nekih konflikata, oko nečega što bi moglo da bude prikazano senzacionalistički, pa i u kontekstu ovih tema koje tebe u prvom redu zanimaju, to su teme ljudskih prava. I često vidim kako neka diskusija koja se pokrene na Twitteru, koja bi mogla u samom startu da bude zdrava, da nam odgovori na neka važna pitanja o ljudskim pravima, o drugom i drugačijem, u kom to formatu završi u medijima. Kako to bude prikazano, kao nekakav dvoboj, kao nekakav rat, a zapravo je možda počeo od nečije intimne ispovesti u jednom Twitter threadu. Kako ti izgleda pokrivanje ove teme, taj odnos mainstream medija i društvenih mreža kada je reč o ljudskim pravima? Pa sad ne znam, to što si pomenuo, mislim i ove neke stvari koje smo videli, jel, na primjer u tabloidima, mislim, pa uznemiri me na nekom nivou stvarno, iako bi možda trebalo kao da budem malo objektivnija, manje da se uzrujavam, ali prosto čovjek ne može da se ne uzruja. Nekako mi se čini da te društvene mreže, mislim, imaju izuzetan kapacitet i potencijal i ja ga vrlo koristim, s druge strane toliko je lako okrenuti taj plamen u nekom potpuno drugom smeru gde se taj neki dijalog, jel te, koji ti kažeš, mislim, se predstavlja kao dvoboj, se pretvara u nešto sasvim drugo i mnogo je interesantno kako sama, recimo Twitter zajednica, pošto sad o Twitteru govorimo, s kojom lakoćom ljudi online potpuno zaboravljaju da iako ne stoje lično i ne govore toj osobi lične stvari, zaboravljaju na svoju odgovornost i na to da prosto
to ide u neki javni prostor, to neko može da pročita, to može da ostavi neku vrstu posledica, ne pričam sad o tužbi, nego o tome da si možda nekoga zaista duboko povredio ili uznemirio, pa na stranu sad ti dalje, dublje, da kažem, koraci. Sad nekako meni se čini da bi tu stvarno trebalo upotrebiti dodatni oprez i neki možda savet za ljude online, mada zaista sumnjam da ti ljudi koji pišu neprimerene stvari slušaju sad meni i tebe, ali ajde da se nadamo, da nikada ne govorimo ono što ne bismo mogli da kažemo osobi uživo. I da postoji mnogo načina da se neprijatna istina, neko neslaganje kaže na takav način da bude izrečeno, ali da ne bude u krajnjoj meri u potpunosti nepristojno i da izlazi iz nekih okvira, kako da kažem, normalnih. Kao što znamo, mislim, tiraž je glavna stvar, jel? To što si rekao da se generiše ogromna količina tekstova, ja razumem da tim ljudima nije lako, da oni imaju možda neke svoje razloge zašto pristaju na tu vrstu posla, na traženje takve vrste tema i na prenošenje nečega što nanosi više štete nego koristi, odnosno gotovo da i nema koristi, to sam sigurna. Onda nekako prosto razmišljamo o tom novinarskom aspektu kao moralnom aspektu, nekom kodeksu koji svako od nas mora da ima. Jednostavno ne postoji novac i ucena za koju bi trebalo da kako kažem, da možemo da se savijemo i da pristanemo da generišemo nešto iza čega ne možemo da stanemo. Postoje mnogi poslovi koji mogu da se rade, pored kojih mi možemo da budemo novinari i novinarke koji nekako adekvatno obavljaju taj posao. Tako da nekako iz moje perspektive tu nema baš mnogo opravdanja. Mislim da prosto se opet vraćamo na tu odgovornost. Znamo da su stvari kompleksne i teške i posebno kada govorimo o radnim pravima, kakve su situacije novinara i novinarki u redakcijama, kakve su njima plate, kakve su njima ugovori, koliko tu ima problema, ali i dalje, mislim, moraju da postoje ljudi koji će da stoje i da sprečavaju da ta bujica ide dalje. Sve dok ti ljudi postoje, manje su šanse da će internet dvoboji da budu preneseni u različite medije, jer neko nekad mora da kaže dosta i ja se uvek nadam da ta osoba postoji, da ta osoba negde radi i da čak iako je ona do nekog momenta trpela ili išla u tom toku, u tom smeru kuda idu svi, da u jednom momentu ona kaže pa dobro, ja ovo zaista ne moram i neću više i ovo je neko moje ohrabrenje da prosto uvek je teško da se pokrene nešto i da preuzmemo veliku odgovornost, ali mislim da je to vrlo časno i da je neophodno u ovom trenutku očuvati suštinski kvalitetno novinarstvo, posebno kada govorimo o istinitosti informacija koje dobijamo. A u kojim momentima ti kažeš dosta mi ne mogu više, neću, kada je reč o Twitteru? To me zanima zato što sam i ja sebi postavljao to pitanje u nekoliko navrata i došao do zaključka da mi je život bolji bez Twittera i naravno u momentu kada sam dostigao neki pristojan broj pratilaca, nije to nikada bilo previše, ali recimo u ovom trenutku 4000, iako ne tweetujem uskoro, slavim u avgustu 2 godine, iako sam ponosan na taj svoj jubilej, ali me jednostavno dosta trovalo i video sam da izvlačilo ono najgore iz mene, iako sam se trudio da ostanem pozitivan, optimističan, da se ne uplićem u teme u koje se ne razumem, ali to sladostrašće skupljanja lajkova u nekom momentu je postalo zaista zastrašujuće, ta moja potreba zapravo da proverim šta se dešava sa mojim tweetovima, da li neko odgovorio, da li možda počela neka diskusija koja mi zapravo pokvari dan. Bio sam zapravo uvučen u to, nisam znao kako da se istrgnem, mislim da ti to mnogo bolje hendluješ, da ne mogu da se setim našeg izraza, ali razumeli smo se. Da, ovladavam time, pa da. Pa znaš šta, mislim što se tiče Twittera, to što si sad rekao za lajkove i to iz retweetova i slično, mislim to su radile kompanije koje su osmislile te aplikacije i to nije do tebe, mislim kako da kažem, nisi ti ne čovek koji ne ume da se kontroliše, nego stvari u tome da je to napravljeno tako da izaziva zavisnost, radost, kada mi vidimo da je ono srcovenice crveno, da je ono zeleno, da je neko retweetovao, da se događa neka pozitivna, uslovno rečeno pozitivna interakcija, nešto se dešava, neko je reagovao na nešto moje. I mnogo je teško tome odoleti. Stvarno je jako teško. Posebno kada je tebi stalo do teme, kada je tebi stalo do nečega, ti želiš da se čuje i tebi taj feedback govori da jeste, važan sam, bitan sam, ono što sam uradio, rekao, pomislio i preneo je očigledno učinilo neku mikropromenu. Meni je bilo jako teško da tu napravim sad
kako da kažem, distancu. Nisam nikad bila toliko aktualna na Twitteru, ti si inače mikroinfluencer, to se tako zove. Imaš mnogo veću snagu nego influenceri koji imaju veliki broj pratilaca, jer kao što verovatno znaš, manja grupa posvećenih ljudi može mnogo više nego velika grupa različitih ljudi koji se, kako da kažem, ne slažu toliko u nekim segmentima. Ja mogu da govorim o Instagramu, tu sam u najvećoj meri prisutna, čak više nego na Facebooku. Možda sam preterano oprezna i vrlo oprezno komentarišem, vrlo oprezno bilo što šaljem, sve što pišem, očigledno je da je moja. Mislim, kako da kažem, da iza toga stojim ja kao Lana Nikolić i da ja mogu prosto te komentare, emocije, sve što god da sam tu podelila, da to prosto, da je to moje. Kako sam ja napravila otklon, kako sam stala i rekla da mi je možda dosta, kad god osjetim da se nekako ta čaša prepuni, kako da kažem, mojih emocija, da ide previše, da preliva preko mojih kapaciteta, to je moment da ja moram da stanem. To što si ti pomenuo sa stalnim provjeravanjem, da li nešto postoji, da li se nešto promenilo, kada primetim da je to preterano učestalo, da ja stalno ulazim da vidim ima li nečega, ja sam tada svesna da ja imam neki drugi problem, nešto drugo što me muči, od čega ja bežim u pokušaju da dobijem neki feedback, neku validaciju sa strane koja meni govori da, ipak je dobro to što ti radiš. I to je verovatno moment gde mi sumnjamo, je li to što radimo ima smisla, da li to ima svrhu, da li smo mi džabe uložili materijal, život, emociju, šta god. I to se svodi samo, barem u mom slučaju, isključivo na osluškivanje toga kako se ja osjećam i da nekako pokušam da stavim u prvi plan to da budem sposobna, da budem kvalitetna i dobra, pre svega za sebe, da bih mogla da budem za druge. I to je više samo kontrola nego bilo šta drugo. Da, vidim, u jednom trenutku si pokušala da me utešiš, da kažeš, evo, način na koji ti funkcionišeš na Twitteru, to ne znači da si loša osoba, ali ja sam zaista sebe uhvatio u nekim momentima gde bih mogao da kažem da sam postupao kao loša osoba. I recimo da je jedan od takvih slučajeva, nadam se da neću oduzeti previše vremena, ali mislim da je to možda važan, jer retko čujem da ljudi pričaju o takvim iskustvima. Jedan od takvih slučajeva me i naveo zapravo da odlučim da prestanem da tweetujem. To je bilo recimo negde na početku pandemije kada je započeta online nastava. Ja sam iz nekog razloga pogledao kako ta nastava funkcioniše na javnom servisu Republike Srpske i tu sam sasvim slučajno pronašao, tražići neku temu koja me je zanimala, pronašao sam čas engleskog jezika, čini mi se za niže razrede osnovnih škola, gde je jedna nastavnica objašnjavala recimo nazive životinja koje su na farmi, koje su u šumi, koristila je nekakve oblike onomatopeje i ja sam taj video isekao sa sajta Radio-televizije Republike Srpske i postavio ga na svoj Twitter uz neki kratak, rekao bih, neutralan komentar, ali ja sam znao, očekivao sam zapravo da će to ljude zabaviti. Taj tweet nije prošao naročito opaženo, bar mi meni delovalo tako, ne znam, nekih 150-200 lajkova, bilo i par retweetova i onih kvotova čuvenih, ali mi se činilo da nije izvao neki naročit odjek. Nekoliko dana nakon što sam objavio taj svoj tweet, video sam da mi je stigao onaj zahtev za poruku na Facebooku i vidim neka žena se javlja, poduža je poruka i kaže, jako me je negativno iznenadilo ovo što ste uradili, zato što vidim da ste i vi prosvetni radnik, da ste angažovani na fakultetu, čime sam ja zaslužila ovo. I ja sad već zauzimam gard, kako shvatim da je to ta žena, ali ja vam ništa loše nisam rekao, ništa loše nisam uradio, vaš snimak je već postojao online, ali to su ti mehanizmi samoodbrane, zapravo ja sam tu ženu učinio vidljivom. Stvar je bila u tome da, ne znam da li si to nekada doživjela, ukoliko neko od mainstream medija uzme tvoj tweet i embeduje ga, odnosno nalepi u svoj tekst, ti zapravo nemaš nikakvu predstavu o tome koliko je on otišao viralno. To bi mogao da vidiš tek ako pratiš broj pregleda tog videa, ali u samim lajkovima i retweetovima ništa se nije menjalo i ja prosto na ovoj svojoj listi za notifikacije nisam primetio da se bilo što čudno dešava. I tada sam shvatio da sam ja tu ženu doveo u užasnu situaciju. Dakle, taj snimak su iskoristili najčitaniji mainstream portali u Srbiji, uz komentare da, evo, nastavnica iz Bosne urliče kao u Porniću, pornićarka, ne znam nije, a da ne govorim o komentarima koji su se javljali ispod takvih tekstova. Pa je taj video upotrebljen u nekim emisijama. Dakle, to je potpuno prošlo mimo mene i ja apsolutno nisam imao svest u tome. I ja bih mogao sada da se branim i da kažem
ja lično nisam uradio ništa loše, niti sam ja napisao negativan komentar, niti sam objavio video koji prethodno nije bio javno dostupan, ali ako samo malo uključim nekakve introspekcije i pokušaja da razumem tu situaciju, moja odgovornost je velika. I ja sam to učinio zato što sam želeo lajkove. I ja nisam imao takve komentare u glavi kako su ostavljali ljudi na tim portalima i na društvenim mrežama, ali sam apsolutno bio svestan toga da će to neke ljude zabaviti. I po mene još gore, meni je lakše da se svađam kada vidim da je neko ratoboran i svadljiv, ali ta žena je bila toliko ljubazna, toliko divna, sa puno razumevanja. Rekla, voljela bih kad se sve to nekako razrešilo, ja sam obrisao post, ali je to sad već neka post festum akcija koja ne može da ukloni posledice onoga što se desilo. Rekla da bi voljela da sednemo, da popijemo kafu u Banja Luci ili u Novom Sadu. Nismo se videli, ali bilo mi je baš teško što sam to uradio i shvatio sam da je zapravo bolje da me nema onda na društvenim mrežama, pa sam prvo odustao od Twittera, a onda u nekom trenutku kasnije obrisao i sve što se nalazilo na Facebooku i upravo taj sistem validacije o kojem se govorila, to je jako, znači to jako godi sujeti, evo nekome se svidao moj tekst, nekome se svidao moj tweet, pa je to neko podelio, pa pojavio se, moj thread objavljen u vidu malog eseja na nekom portalu, ali sam počeo da živim bez toga, dakle nema više lajkova, ponekad me neko zaprati, to je kao pustinja, neki napušteni grad duhova, i ja sam da podsjetim toga kako je to nekada izgledalo, ali sam toliko miran i jako mi je to teško da objasnim ljudima možda koji nisu bili u mojoj situaciji. Kao što si ti rekla, to možda mikroinfluencer, nikada taj broj pratilaca nije bio veliki, ali bio dovoljno velik da osetim snagu tih lajkova, koliko to može da bude zavoljivo i koliko može da nas odvede na stranputicu. Da, to što si sad rekao, mislim, baš ti hvala, pošto vidiš, to je isto još jedan segment koji govori o onome što sam ja govorila malo časa, to je časnost. Ti nisi imao namjeru da naneseš štetu, jednostavno nisi dovoljno široko sagledao situaciju. To može bilo kome da se desi, to je stvarno činjenica i ja kada pišem to ono što sam govorila da sam preoprezna, ja stalno mislim ko ovo može da print screenuje. Čak i kada pišem poruke, ja sam se uvijek šalila, najviše se bojim print screena, posle toga je Bog i sve ostale instance, znači print screen je stvarno najopasnija stvar na svetu i ja moram da budem spremna da stanem iza svega što sam ostavila na društvenim mrežama. Naravno, ostavila sam materijal i ranije, kada sam bila mnogo mlađe, bez toliko svesti o tome, pisala sam sve i svašta, ništa neprimjereno, ali opet stvari koje bih danas mnogo svedenije rekla. Meni se čini da je tu, kako da kažem, jedini problem to što mi sa našim ljudskim kapacitetima našeg mozga, što kažem, koliko može da mi se proširi jednostavno ne možemo da sagledamo šta druga osoba ili gomila drugih ljudi može da izvuče iz našeg materijala. I to ne znači da mi nismo odgovorni, ti si to sasvim dobro primetio, ali jednostavno u kom će smeru da ode nešto, to je nemoguće, zaista nemoguće videti. Jeste bezbedan način da se bude manje prisutan. Ja sam to radila u posljednjih godinu i po dana. Mnogo manje sam bila prisutna nego što sam inače bila prisutna na mrežama, mnogo manje sam pisala, ali ja zaista duboko verujem da to nije način. Znači, način je da se reši sredina neka, da mi budemo prisutni, da menjamo, da radimo stvari, da budemo pažljivi koliko možemo i to je to. Povući se u potpunosti, to bi za mene bilo kao da sam ja sad priznala ovo je preteško i preko za mene, ja ovo ne mogu da ishendlujem, a nije tačno. Mogu, znam da imam kapacitet, imam šta i da kažem i jednostavno šteta je da to ne iskoristim, a sigurno sam da je tako i za tebe. Meni je sasvim jasno, znači, koliko to može da potrese čoveka, koliko može sad ta jedna stvar koja je bila relativno bezazlena da nanese šteti i onda ti kažeš pa dobro, mislim, najbolje da ništa ni ne radim, ali ja stvarno mislim da treba preispitati posebno kad imamo u vidu, znaš, kakve stvari ti radiš, kakve stvari ti stvaraš, o kojim stvarima sve ti pišeš i govoriš. Mislim da to nosi više koristi nego što može da nanese štete. Meni se nikad nije desilo da se tako prenese, bar da ne znam da se desilo, da budemo precizni u tabloidima. Tabloidi su preneli jedan moj post sa Facebooka kada je počela pandemija, u kome sam ja pričala o tome kako, pošto nisam mogla da imam terapije jer imam problema sa vratom i neuropatskim bolom, onda sam ja prosto pisala o tome i to je preneo, mislim, neki mediji, ispoje skandal, ja sam bila prosto, nisam mogla da verujem, ja sam to sasvim slučajno otkrila tako što sam iz zezanja otvorila Google, pisala Lana Nikolić, izašla gomila mojih fotografija, ja kliknem na tu jednu i vidim kao šta je ovo, kad se ovo desilo.
Ali, mislim, to govori o tome koliko ne možemo da znamo gde je sve otišlo ono što smo napisali. A druga stvar koja mi se dogodila je bila kada je u jednom jutarnjem programu, ako se ne varam, jedna novinarka, znači uključila se devojka koja govorila o mentalnom zdravlju i u jednom momentu je novinarka nju pitala da li si ti depresivna. Bez ikakvog uvoda, kao dobro jutro, ovo nam je tema. Ona je jednostavno samo rekla da li si ti depresivna. I mene to toliko pogodilo jer kao poznajem toliko ljudi koji se trude da očuvaju svoje mentalno zdravlje. Ja sam puno puta pisala o tome koliko kompleksno zapravo baviti se time i onda dolazi neko ko ima toliki rič u javnom programu, jutarnjem programu i govori da li si depresivna. I sada ja, to je uveče 10 sati. Ja sam toliko izbezumljena bila da sam ja na svom telefonu u beleškama napisala tekst. Znači nisam imala kad da sednem za računar pa da sad to otvorim pa da pišem. Ja sam sela i napisala sam u beleškama tekst i poslala sam koleginici novinarki i rekla gde ovo može da ide, puštaj odmah. I to se i desilo. I taj tekst je zaista postao vrlo viralan za moje te neke mikroinfluencerske kapacitete. Ja sam prosto bila zabezeknuta, ja sam očekivala da će mene ta žena pozvati, da će meni neko doći, mislim to nije, situacija gde neko bezazlen i nema, kako da kažem, relativno moćne ljude iza sebe. Ja sam očekivala da će meni neko pokucati na vrata od moje garsonjere 28 kvadrata, gde u tom trenutku nema grejanja i reći, jala mala bre, mislim šta ti radiš, šta pišeš ovo. Ali nekako ja sam bila spremna na to. Ja sam bila spremna, meni je bilo važnije da kažem nego da neka dođu, neka me vode gde god hoće, ja moram da kažem to što mislim da je važno. I apropo svega što si rekao, nekako da sumiram i toga što sam ja rekla, moramo da radimo, samo moramo da radimo pažljivo. Ukoliko napravimo grešku, na nama je da se izvinimo i da, mislim, priznamo da smo grešku napravili. To je sve što možemo. Jednostavno, toliko je opseg informacija veliki, toliko se toga dešava, toliko brzo, da ne možemo od naših ljudskih kapaciteta bioloških koji nisu još dosegli u razvoju ekvivalentnu mogućnost da reaguju na ovo čemu smo izloženi ovom količinom informacija i susreta i ne znam online, kako da kažem, nadražaja koje dobijemo non stop, da moramo da imamo razumevanje i za taj deo sebe i da nekako iznivelišemo, da i dalje radimo, samo da budemo pažljivi i da nekako svedemo na to. Da li ja mogu da kažem uživo ovoj osobi? Ja sam zaista bila spremna. Stvarno svim srcem i mislim da je to jedini, za mene to je jedini parametar i bila bih vrlo voljna da čujem zašto je to uradila. Apropo te kafe, možemo da sednemo i da pričamo. Mislim da je to najbolji mogući način. Kafa je najbolji mogući način. A govorili smo zapravo o dve ravni kada je reč o objavama na društvenim mrežama, o ovim situacijama u kojima smo se našli. Jedna je ta ravan javnog interesa. Dakle, to je nešto zbog čega bih možda ponovo mogao da počnem da tweetujem ili da se oglašam na Facebooku. Mislim da nisam spreman da instaliram, recimo, Instagram. Dobro, ja te ohrabrujem, nadam se da se računa. Evo ohrabrenja. Tamo na vreme kad ti pokreneš podcast, ja ću otvoriti Instagram, da napredujemo paralelno. Ali da, mislim da sam tu pre svega razmišljao sebično, kako da ja sebi pomognem da očuvam svoje mentalno zdravlje. Jer se ljudi na različite načine nose sa tom popularnošću, vidljivošću. Hajde ne kažem popularnost, ali vidljivost koja može iznenada da ti se desi. Recimo, portal kom radim, Fake News Tragač, je pokrenuo svoj TikTok kanal i mi smo se dogovorili u redakciji da, pošto ne znamo kako će publika reagovati na te sadržaje, koji ponekada mogu biti veoma kontroverzni, bave se nekim temama oko kojih postoje vrlo sukobljeni stavovi, agresija na Ukrajinu u ovim trenucima, vakcinacija i tako dalje. Rekli smo da ćemo pokušavati da izbegamo previše kontroverzne teme na toj platformi, a onda devojka koja radi na našem TikTok nalogu se nakon nekoliko videa već suočila sa velikim brojem hejt komentara. I sad mi razgovaramo u redakciji, ona nije bila tog dana na poslu i odlučimo da joj se javimo, da joj kažemo da je skroz ok ako žele da izbriše taj video, jer količina tih uvreda koje je dobila na ličnom nivou i zbog činjenica koje je iznala, jer se bavimo fact-checkingom, proverom informacije, bila zastrašujuća. Ja joj se javim i pokušam onako razmišljam kako da sad, da zvučim dovoljno obazrivo, da sročim. Zapravo to da nam je bitnije da ona ostane koliko toliko pribrana, da uživa u tom svom poslu, nego da imamo jedan video sa velikim brojem pregleda. A zaista recimo imao.
više stotina hiljada pregleda. Ja se javljam i kažem, pa kao ne, meni je ovo skroz okej, baš se razvila diskusija. Kakva diskusija, ljudi te vređaju u komentarima, ali on to odlično podnosi. To mi je zapravo bio podsjetnik da ne reagujemo svi isto i bio mi je podsjetnik na to koliko mene takve situacije lično uznemiravaju, koliko su me uznemiravale i zbog toga eto ja kažem da se ja sad osjećam mnogo bolje nego pre 2 godine. Da, pa mislim, to nije sebično, to je ono što sam rekla i zašto je meni zaista trebalo mnogo vremena da razumem, a to je da ako sam ja dobro i drugi će biti dobro i da bih ja mogla dobro da radim svoj posao, ja moram da budem dobro. Iako je jedan od načina da dobro radim svoj posao ili da budem uvek odmorna ili blizu odmornog i sposobna da primam informacije, taj da se manje pojavljam na društvenim mrežama, što ja jesam uradila, jednim delom zbog toga gde sam bila angažovana i kakav sam posao imala, jednostavno nisam imala vremena, ali drugim delom i zato što sam zaista osjetila strašno preopterećenje i ja takođe vrlo lično i emotivno doživljavam sve komentare, najčešće budu pozitivni, ali se desi da budu i negativni. I nekako mi se čini da je to normalno, to nije nikakva sebičnost, to je procenjivanje naših kapaciteta, prosto ljudi imaju različite tipove ličnosti, različite kapacitete za podnošenje, nekom je to možda u redu, meni nije, jer ja možda možemo kažemo da sam osjetljivija i to je sasvim u redu. Znači sve ono što čini da mi radimo bolje, temeljitije, kvalitetnije, da mi budemo koliko toliko dobroj ravnoteži, a da opet budemo na nekom nivou prisutni je sasvim u redu. U redu je ako nećemo da budemo prisutni. Ja sam u tom slučaju govorila isključivo o kapacitetu, jer ja mislim da ti mnogo toga možeš da daš, što je izuzetno vredno i da to ne treba staviti po strani. Čak ni zbog toga što je teško biti prisutan u javnom prostoru. Jer kada smo prisutni u javnom prostoru, nekako mi pristajemo, mi potpisujemo ugovor da to je nešto sa čim ćemo da živimo i ja kada sam skakala iz aviona padobranom, u momentu pre skakanja sam potpisivala naravno ugovor ako se bilo što desi da je to samo moja odgovornost i da oni ne snose nikakvu i onda kaže mi onaj čovek sad je onaj moment da se zapitaš šta mi je u životu trebalo, ja kažem ne, ja ovo svesrdno potpisujem zaista i to je bukvalno takva situacija da mi trebalo bi ukoliko je to u skladu sa našim uverenjima i onim što mi osjećamo da je važno da budemo u stanju prosto da potpišemo to pre skakanja u javnu sferu, pa šta bude biće, izdržat ćemo junački. Mislim da postoji još jedno važno pitanje o kojem nismo razgovarali, a koji često postaje tema na društvenim mrežama, ne ponekad ima reperkusije i u stvarnom životu, da neko, na primjer, zbog iznetih stavova na društvenim mrežama, govorimo o novinarima, da bude sankcionisan, da bude čak i otpušten sa posla. A kako gledaš na to? Dakle, u trenutku kada si novinarka i kada razmišljaš o tome da objaviš nešto na Instagramu ili na Twitteru, na Facebooku, da li si ti samo Lana ili si istovremeno i novinarka zaposlena u jednom mediju, pa razmišljaš i o tome kako će se u tom kontekstu tumačiti tvoje objave? Ja nikad nisam bila samo Lana. I nisam ni danas, kada u ovom trenutku ne pišem ni za jedan medij, niti sarađujem direktno ni sa jednim medijem i nekako, ne znam, prosto to je bila moja percepcija, da sam ja uvek odgovorna za svoju reč i da sve kuće koje su sa mnom sarađivale, svi mediji, svi ljudi, sve nevladine organizacije ili vladine organizacije, da svi ti ljudi na neki način stoji iza mog imena jer su oni u jednom momentu mene odabrali da sa mnom rade. I to što ja radim online se manje više reflektuje na sve njih. Iako neko možda ne zna da sam ja radila sa tom i tom osobom ili s tom i tom organizacijom, to uopšte ne menja stvari. Ja nekako to gledam kao jednu celinu gde prosto moram da imam celu sliku u glavi, to opet vodi vrlo pažljivom balansiranju koje ja stvarno ne znam, je to cenzura, ja se baš trudim da uvek budem vrlo, vrlo pažljiva. Nikad nisam samo Lana i bilo mi je mnogo teško u momentu kada je krenula pandemija, pa sam prestala da radim na Radio Beograd 202, onda posle toga sam opet imala neke preskoke, mislim, profesionalne i onda sam na kraju bila u Ujedinjenim nacijama i sada meni je bilo toliko teško da ja shvatim u momentu kada se sve to završilo da sada više nema nikoga iza mene, da sam ja sada prvi put samo Lana, novinarka i aktivistkinja, nema više Lana iz tog i tog medija ili Lana koja sarađuje sa tim i tim. I nekako, ali su se svi ti ljudi i sve te institucije i organizacije ujedinili na neki način jer svako od njih mi je nešto dao, nešto sam naučila i onda kada ja istupam javno, ja sam odgovorna i za sebe i za njih, nisam srećna, to je velika i vrlo neprijatna odgovornost, nekad bi zaista voljela da budem samo Lana, ali opet da ponovim, najviše se bojim print screena. Tako da mislim sad ovo stvarno zvuči vrlo obeshrabrujuće, ali mi se čini da u ovom trenutku našeg razvoja digitalnog, da je jednostavno
neophodno da budemo koliko možemo oprezni. Posebno što ja želim da radim sa mladima i volim jako da radim sa mladima i nekako ne želim da im dam pogrešnu sliku, želim da im dam korektnu sliku i ono što je za mene isto mnogo važno, to je istinitost, da se trudim da lana koja je na mrežama ne bude različita od lane koja je privatna lana, da nikad ne lažem, zato što ljudi znaju kada lažeš. Ljudi stvarno osjete na mrežama kada lažeš. Osjete svuda, naravno. I nekako to je nešto sa čim ja ne mogu da radim i pošto nikad nisam samo lana, onda moram da budem istinita lana. Istinita lana? Kako se istinita lana ponaša, recimo, pred izbore? Meni je recimo jako teško da se suzdržim jer to je tema o kojoj želim da razgovaram, a onda sam sa dve strane suzbijan. Prvo, s jedne strane sam novinar, pa u tom kontekstu ne bi trebalo da na sav glas govorim o tome koga bih podržao, koga nikako ne bih podržao, iz kojih razloga, iako su to teme od prvorazrednog javnog značaja, prosto želim da pričam o tome, a onda ne mogu ni na fakultetu, jer se tu je takođe zabranjeno političko delovanje, naravno toga sam potpuno svestan, ali hoću da kažem da to onda ostane rezervisano za jako, jako mali krug bliskih prijatelja, koji u najvećem broju slučajeva čak i nisu zainteresovani za politiku i onda ostaje ta bol što nisam imao s kim da podelim svoje razmišljanje. Da li je okej, da li ti negde objaviš recimo ili daš naznaku, neki putokaz pred izbore recimo, koga bi podržala, koga ne bi? Nikad nisam uradila ništa slično, ali to je zato što moj background takav da ja sam odrasla u porodici gde se nije mnogo pričalo o politici i ja nikada nisam ni imala razvijen, kako da kažem, afinitet za politiku. Ja sam jako dugo zapravo gradila i razumevala to da postoji značaj u praćenju politike i da ja imam odgovornost kao građanka. To je nešto što je kod mene stvarno išlo neverovatno dugo i teško i meni to nikako nije bilo jasno. Što bi se ja time bavila kad postoji izložba koju ja želim da posjetim ili mislim kad postoje neke druge teme kojim ja želim da se bavim. Ja nekako nisam uopšte mogla da nađem vezu između problema, recimo da govorimo sad o retkim bolestima i nedostupnosti lekova za ljude koji imaju neku retku bolest ili lečenje u inostranstvu, sa nekim našim zakonom, sa nekim našim, kako da kažem, političkim segmentom koji možda donosi odluke koje su od značaja za ljudske živote. To kod mene nije bilo povezano. Ali sam ja vrlo rano izgradila to da ja jednostavno ne želim da se mešam u taj politički deo. Iz prostog razloga što se jednostavno politika se menja. Mislim, ok, naša politička scena je, nažalost, vrlo malo dinamična, ali ajde da uzmemo to da će se politika nekad promeniti. Ja komentarisanjem na tu temu mogu samo da oštetim svoje ime, prosto. Ja mogu samo da potencijalno ugrozim to što radim. Hintove sam i tekako davala, ne direktno vezane za ljude ili za političke partije ili za možda pravce, ali mislim, opšte je poznato da se ja zalažem za besplatno obrazovanje, za besplatno zdravstvo, da svako treba da ima jednake mogućnosti i da jednostavno da društvo mora da obezbedi pojedincu što ravnopravniji tretman. I mislim da to sasvim dovoljno govori u kom sam smeru idem, ali nikada nisam rekla, nisam se nikada politički, kako da kažem, definisala i deklarisala. Možda to nije dobro, ja ne znam što ti misliš, mene to baš zanima, jer ja u tom smislu nikad nisam imala potrebe da reagujem, ja sam uvijek imala potrebe da reagujem na nepravde koje se tiču malog čoveka, da tako kažem, svakodnevnog čoveka koji ne može da kaže, znate šta, u tom i tom zakonu ima taj član i ja ću sada da se pozovem na to, na malog čoveka iza koga nema ko da stane i onda će da stane Lana Nikolić. Ali, mislim, kada može. Ali ne znam kako to tebi izgleda, pošto ti očigledno voliš da komentarišeš. Mene jako zanima sad kako to... Da, meni je to dosta važna tema i čini mi se da je to u toku ovih prethodnoj predizbornoj kampanji dosta interesantno sročio novinar Igor Mihaljević iz Novog Sada, koji je rekao da prečesto svoj glas na izborima posmatramo kao neki sveti gral. Neko je razočarao moje očekivanja ili glasao sam za nekoga pa se ispostavilo da to nije najbolja opcija. Pa mislim, šta, treba u svakom trenutku, ja bih rekao, da donosimo odluke spram svojih trenutnih saznanja, spram onoga zašto u tom trenutku verujemo da je najbolja opcija. I onda tu dolazim zapravo do problema koji takođe vidim u kontekstu ovog pitanja koje sam postavio. Jako je malo, recimo, političara na našoj sceni koji i u ovom kontekstu ljudskih prava, recimo trenutnog rata u Ukrajini, koji se drznu da iznesu stav s kojim sam ja recimo saglasan i za koji verujem da je nažalost manjinski u ovom društvu. Ako bih podržao nekog novinara koji napiše kolumnu o toj temi, ako bih podržao nekog svog prijatelja koji objavi zdravorazumski stav o toj temi na Facebooku, da li ja onda moram da se suzdržim od lajka na Twitter nalogu političara koji sroči nešto
u što ja sam duboko verujem, a možda sroči čak i bolje nego što bih ja to uradio. Ne, mislim da od lajka ne moraš da se suzdržiš, ali da je sam ja i o tome razmišljam. I o tome razmišljam da li će neko možda ući, pošto postoji opcija da neko pregleda listu vaših lajkovanih tweetova koje ste lajkovali, da će neko tu da vidi šta ja lajkujem i koga potencijalno podržavam. Mada mislim da su moji stavovi jasni ljudima kojima sam okružen i mojim studentima, možda ne baš za koju bi stranku konkretno glasao, za koju ne bih, ali prosto ne mogu da sakrijem svoje stavove upravo i u kontekstu ovih tema o kojima si ti govorila, može se pretpostaviti koga bih ja podržao. Da, samo eto, mislim, ja bi možda ostavila taj like, sad sve zavisi, zaista ne znam, ali share je mnogo ozbiljnija stvar, zato što share stvarno decidirano govori ja stojim iza ovoga, ja bih isto ovo rekao ili rekla i zato se share najteže dobija, kako da kažem, u digitalnom marketingu i uopšte u toj sferi društvenih mreža. Tako da ne znam, eto, opet je to sve na nama i to što si ti rekao, apropo za koga sam glasao pa sam sad razočaran, to se primenjuje na sve. Mi u datom trenutku radimo najbolje što smo znali. Čak i kada se dogodi greška, kao što se na primjer tebi dogodilo sa tim tweetom, ti možeš da kažeš sebi isto to. Ovo možda nije bilo moralno, možda sam mogao bolje, možda je trebalo bolje da promislim, ali u tom trenutku taj Stefan, to je bilo najbolje što je on znao. I također sam to dugo učila. Možda je to opet neki način da budemo malo blaži prema sebi, jer što smo više u javnoj sferi, što smo više prisutni, ti si profesor, ja sam se bavila vrlo temeljito novinarstvom i aktivizmom, sve je teže zato što ljudi onda mnogo više gledaju u nas i mnogo je veća šansa da, ako što ja kažem kiksnemo, da će prosto svetlo reflektora odmah da se uperi u nas, pa kako si mogla, pa kako si mogao, pa mi smo tebe očekivali više, pa da, ali i dalje je ovo Lana koju boli glava, koja je umorna, koja nekad ne može da razmišlja toliko precizno i jasno i dalekovido. Tako da nekako treba da imamo i u vidu da su svi ti ljudi ipak ljudi. Mi imamo moralne, kako da kažem, kapacitete o kojima sam govorila, ali i dalje smo ljudi koji mogu da budu potreseni, koji mogu da budu poneseni nečim i koji nekada ne mogu do kraja da iskontrolišu ili predvide posledice svog delovanja, što je normalno, samo je važno da budemo onoliko koliko možemo oprezni u skladu sa svojim kapacitetima i to je sve. Oprezni, da, brižni prema drugima i prema sebi. Mislim da smo danas govorili dosta i o hrabrosti. Eto, da možda podcrtamo ovo što sam malo čas rekao. Dakle, hrabrost je nešto što ja jako cenim, posebno zbog toga što sam svestan toga koliko često meni nedostaje, da iskažem svoj stav, da ga jasno obrazložim, da ustanem na neku nepravdu i trudim se da se nateram da reagujem u tom smislu. I eto, zato kažem, cenim hrabrost kod svojih prijatelja, kod svojih roditelja, kod novinara, ali onda cenim i kod političara koji iznesu nekakav nepopularan stav ili neki stav koji je duboko manjinski i u tom kontekstu onda, eto, možda smo se dogovorili da je okej dati like ako vidim nešto sa čim se slažem. Da, evo za nas je okej dati like, mislim ko se slaže ili ne slaže može slobodno da napiše kada ovo bude objavljeno. Da, ja mislim da smo zaslužili kaže, like. Da, molim vas jedan like za mene i Stefana, mi smo se stvarno potrudili i iskreno smo ovde pričali o ličnim stvarima, znači bar jedno srce možete da nam date. I follow za Lanin budući podcast. Da, a mi smo njima ovde dali srce, pa valjda mogu i oni nama follow. Tako je, upravo to. Meni je jako drago što smo baš mi otvorili ovu treću sezonu, što sam imao prilike da razgovaram sa tobom. Ovo je bila zapravo prva epizoda treće sezone podcasta Saznaj i razaznaj. Za više informacije o aktivnostima ovog programa koji realizuje AREX, pratite njegove naloge Saznaj i razaznaj na Facebooku i Instagramu. I Lana, ti si voditeljka u sledećoj epizodi. Da, sad je vreme da najavimo kako sa kim se družimo u sledećoj epizodi, a nećemo da otkrivamo temu, ostavit ćemo to kao malu enigmu, da zainteresujemo ljude. Mala tajna. Tako je, mala tajna do sledećeg puta. Hvala mnogo Stefane, stvarno mi je bilo zadovoljstvo. Nadam se da smo ljude inspirisali i da smo nekako podcrtali tu hrabrost, pa odatle svako od nas kako može, bit će dobro. Hvala tebi, hrabrost i ljudskost na prvom mestu.